Glava 47. Riječ gospodnja koja dođe Jeremiji proroku za Filisteje prije nego Faraon osvoji Gazu. Ovako veli gospod. Evo, voda dolazi sa sjevera i bit će kao potok koji se razlijeva i potopit će zemlju i što je u njoj, grad i one koji žive u njemu. I ljudi će vikati i ridat će svi stanovnici zemaljski. Od topota kopita jakih konja njegovih, od tutnjave kola njegovih i od praska točkova njegovih neće se obazreti ocevi na sinove, jer će im ruke klonuti. Od onoga dana koji će doći da istrijebi sve Filistejice i da zatre Tir i Sidon i sve ostale pomoćnike, jer će gospod istrijebiti Filisteje, ostatak ostrva Kaftora. Očelavi će Gaza, propašće Askalon i ostatak doline njihove. Dokle ćeš se rezati? Jaoh, maču gospodnji, kad ćeš se smiriti? Vrati se u korice svoje, stani i smiri se. Ali kako bi se smirio? Jer mu gospod daje zapovijest na Askalon i na primorje. Onamo ga odredi.